rečeno od novina, ako možemo tako slobodno da kažemo, da ste vi sada zaduženi za nastavu kada je akademija u pitanju, pa je to da objasnimo o čemu je to reč. Da, ja sam rukovodilac odseka u Pirotu od formiranja akademije, ali od nedavno, tačnije od prošle nedelje, imenovana sam i za pomoćnika predsednika akademije za nastavu i akreditaciju za sva tri odseka, jer je po statutu akademije to predviđeno da mora među nama neko da vodi brigu i o tome. Eto, meni je pripala ta čast, ukazali su mu poverenje, ja se zahvaljujem i predsedniku i aktivu koji je mene predložio za jednu takvu odgovornu funkciju, pa se nadamo uspešnom radu akademije. Po prvi put će se u našoj školi organizovati u okviru Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija svečano uručivanje diploma svim studentima koji su završili naše studije, tako da će 17. evo da najavim 17. juna predsjednik Akademije profesor dr. Saša Nikolić doći i svečano uručiti svim našim svršenim studentima diplome povodom završetka naše škole.